Poštovani gledalci, zdrav Srbine, moj ponos u nazivu knjige koja će pred posljednje večeri ovih 23. Mišićevih dana biti predstavljena u galeriji ovde, odnosno u sali kulturnog centra u Mionici, a naš prvi večerašnji gost bit će Dragiša Simić, autor ove knjige, poznati zdravičar u ovom kraju. Evo, pre svega, ovo je vaše delo, predstavit ćete ovde i u Mionici, kako će to izgledati i kakve su neke reakcije, već ste predstavljali knjigu u mnogim gradovima ovde u okruženju, ali i širom Srbije. Pa evo, jedan veliki pozdrav za vaše gledalce i hvala vam što ste odvojili vreme da propratite ovu sjajnu prezentaciju, pošto je knjiga Zdrav Srbine, moj ponos, doštampava se po drugi put sa 1000 primeraka i knjiga koja treba da nađe mesto u svakoj srpskoj kući pored ikone i slavske sveće. Pa ostavio sam namerno Mionicu, moj zavičaj, ostavio sam za kraj da to bude finale u Mionici, jer ja sam ovde rođen, ovde sam išao u školu i ovde su moji ljudi, ovde je moja duša i moj zavičaj. Koliko taj zavičaj, koliko je svega toga u ovoj knjici, odnosno kakva su neka sjećanja na detinjstvo? Pa sve je u znaku zavičaja, nostalgije, sela, običaja, jer moj rad za pola veka sam zabeležio u jednu zbirku koja nosi naziv Zdrav Srbine, moj ponosu, i druga knjiga se zove Zdravi bili, gde sam dobio i veliko priznanje kao bard vinskih puteva Srbije. Konkretno, kada je pitanju večerašnji program, videli smo, mnogo će ljudi biti tu sa vama koji će, ajde da kažem, govoriti o vašoj knjizi, ali naravno ne ostane srpskim običajima, pa kako je pripremljen večerašnji program i šta će moći Mioničani ovde da vidi? Ja mislim da će uživati vaši gledalci, da će uživati uz bogat program. Znači, ovde je profesor doktor Dragan Bateviljić, koji je i recenzent knjige, tu je takođe naš valjevac gospodin Miša Ćirić, koji je zadužen za dijasporu i tako dalje, da je to jedna spona, upakovana nostalgija. I naravno, tu su najbolji izdanak Prela i Posela, pošto ja vodim manifestaciju Prela i Posela, tu je Kristina Kika Višnjić, apsolutni pobednik na brojnim festivalima violine i prva harmonika Evrope, Milan Jovanović Jabučanac. Da ne pominjem ostale pevače, Slobodan Betulić, Betula Era i Dušica Tomašević i mnogi, mnogi drugi. Konkretno da se malo fokusiramo na Zdravice besede i ono što sadrži vašu knjigu, šta ste primetili kada ste obilazili kako gradove, tako i manja mesta u Srbiji, koliko se to zadržalo i koliko je ono o čemu pišete poznato nekom našem narodu? Pa evo, dobro pitanje, bravo. Zdravice su ušle u listu nacionalnih vrednosti Srbije. Ja sam uspeo sa udruženjem i sa svojim krugom prijatelja i saradnika da zaštitim Zdravice kao nematerijalno kulturno nasleđe našeg naroda. I sve više se upražnjavaju Zdravice u zadnje vreme i na proslavama, na slavama, na raznim slavljama, na svadbama. Znači, svaki godet upražnjavaju Zdravice, jer bez Zdravica su slavlja gluva. Ima li zdravičara u Srbiji? Kako je to situacija? Pa ima dosta zdravičara u Srbiji, naravno sarađujemo i tako dalje, ali je akcenat na mlade. Evo, i večeras dajemo šansu mladima. Svako dete koje dođe da nauči zdravicu ili da kaže, dobija knjigu na poklon. To je jedan skroman poklon od mene kao autora, a ne samo za večeras, nego kad god nauče neku zdravicu, može da mi se jave i ja ću da im uručim knjigu. Konkretno, kada su u pitanju 23. Mišićevi dani kao manifestacija, pretpostavljam da si ranije godina posjećivali vaš kraj u toku ovih 7 dana, ajde da kažemo koliko traje manifestacija posljednjih godina, šta mislite uopšte o ovom događaju i koliko je on značajan za ovaj kraj? Pa ja mislim da je manifestacija Mišićevi dani lider u, da ne kažem, ne samo u Valjevskom kraju, nego uopšte u ovom delu Srbije. Pre svega ponosni naš vojvoda Mišić je ostavio, zadužio nas sve sa njegovim uspehom i vi znate, ko sme, taj može. Ako ne zna za strah, taj ide napred. To je njegov slogan, tako da mi to koristimo i za sva moguća slavlja i prilike. Kako vam se sviđa ovaj renovirani kulturni centar u Mionici? Ovo je vrh, čestitam ljudima koji vode kulturni centar i mislim da ovo je pravi kutak, pravi ambijent da Mioničani uživaju uz bogat program. Poštovani gledalci, kao što sam rekao malo pre, ovde na promociji knjige
Dragiša Simića, takođe učestvovaće i mnogi ljudi koji su neki dugogodišnji čuvari narodne kulture i tradicije, ako mogu slobodno tako da kažem, a među njima će biti i Kragujevčanin Dragan Batavljević, koga ste već imali priliku da upoznate u našem programu prilikom promocije jedne knjige u Valjevu. Evo, pre svega dobrodošlica ponovno ovde u Valjevski kraj. Kada je u pitanju knjiga Dragiša Simića i ovde neko vaš učešće u ovom programu, šta je planirano, odnosno kako ćete vi uticati da se ovo bude onako kako svi žele? Pa evo, ja se uvek mnogo lepo osjećam kada sam u ovom kraju Valjevskom, bilo da je to Valjevo, Mionica, Osečina, Banja Vrujici, to je pravi kraj, ja mnogo volim ove ljude koji su zaista divni, prijatni, osjećam se kao kod svoje kuće, a inače ovde sam došao da prisustvujem jednom velikom događaju za mene, a i za mog prijatelja Dragišu Simića, koji na današnji dan obeležava 50 godina svog rada i to je zaista za poštovanje. Tu smo da mu čestitamo na svemu tome i meni je velika čast da sam bio recenzent nekoliko njegovih knjiga, pre svega knjige Zdrav Srbine, moj ponosu. To je jedna divna knjiga koju ja uvek nosim sa sobom. Mislim da bi to trebalo da ima svaka kuća u Srbiji, jer tu su najlepše pesme, besede, zdravice i tako dalje, s obzirom da je i UNESCO zaštitio i gusle i srpsku slavu i nadam se da će to uskoro da bude i srpska zdravica, tako da smo mi danas ovde da budemo sa Dragišom Simićem, sa njegovim najboljim i najvernijim prijateljima. Evo, mi smo došli iz Kragujevca da zajedno i sa njegovim prijateljima i sa medijima koji prate ovu manifestaciju promovišemo Dragišu Simića i sve njegove knjige koje on do sada objavio i da kažemo da Dragiša Simić i svi mi zajedno želimo da očuvamo srpsku kulturu, tradiciju, običaje i sve ono što je ostalo od naših predaka za budućnost i za naše generacije. Malo pre sam razgovarao sa gospodinem Simićem, pomenuli ste vi slavu, besede i svi ti običaji koliko su, ajde da kažem, sačuvani u Kolubarskom okrugu. Kakva je situacija sa Šumadijom? Pa mi se trudimo da pratimo Kolubarski okrug i mislim da zajedno sa Dragišom i sa njegovim prijateljima i sa svima vama možemo da držimo korak. Mi u Kragujevcu i okolnim selima zaista to promovišemo. Naravno, tu je i Slobodan Betolić Betola, naš estradni umetnik, legenda, čovek koji je pre 30 godina osmislio jednu divnu manifestaciju, najveću sportsku, kulturnu i prirodnu manifestaciju Čaša vode sa izvora. Ove godine 30. septembra slavimo 30 godina. Ja imam čast da sam predsednik Skupštine Udruženja Gružanski Srez i eto, na taj način, kao i na mnoge druge načine, održavanjem brojnih manifestacija, mi čuvamo našu tradiciju, kulturu i želimo da sačuvamo ono što su nam naši ostavili za generacije koje dolaze. Pomenuli ste manifestaciju vaše kraje, ovo su Mišićevi dani. Koliko su uopšte ovakve manifestacije značajne, da tako kažem, za ovakve događaje i kako uopšte komentarišete ovde? Sala kulturnog centra renovirana u Mionici pre izvesnog vremena, sada, ajde da kažemo, pravi prostor da se okupite i sigurno su, ajde da kažemo, za neko širu javnost i šira okupljanje jako značajne manifestacije. Pa ovo je izuzetno lepo mesto gde smo se mi okupili. Ja sam prvi put u ovom kulturnom centru, zaista deluje predivno, a takve manifestacije su izuzetno značajne. Ja se inače i bavim tom problematikom, s obzirom da sam završio i fakultet ekonomiju, smer turizam, tako da se bavim manifestacijom turizmom. Ovo je nešto izuzetno, smatram da je budućnost Srbije održavanje ovakvih manifestacija, da se ljudi okupe oko jedne ideje. Ovo je mnogo lepa ideja, recimo besede, zdravice, u Vrnjačkoj banji recimo kultura, pesme i tako dalje, u Mrčevcima imamo tako nekoliko manifestacija kao je Kupus Jada. Pre neki dan je recimo u jednom selu kod Kragujevca bila gulaš jada, gde sam bio obavešten, ja trenutno nisam tada bio tu, da je bilo nekoliko hiljada ljudi, da je to okupilo brojna udruženja, brojne, znači takve manifestacije kulturnog sadržaja treba održavati širom Srbije, da čuvamo svoj identitet,
da sačuvamo ono što mi jesmo, i ako ne sačuvamo svoj jezik, svoju kulturu, svoje pismo, onda smo mi izgubljeni u ovom prostoru. Ja se nadam da ćemo održavanjem ovakvih manifestacija, kulturnog sadržaja, sačuvati ono što moramo da sačuvamo, jer imamo amanet od svojih predaka da sačuvamo se za generacije koje dolaze. Hvala vam puno, uživajte ovdje u Valjevskom kraju. Nakon dva sagovornika što se tiče kulturnog centra Mionici, imamo jednu sagovornicu, Olivera Lola Adžić, takođe izlagala u Valjevu, i verujem da će nekim gledalcima biti poznato ovo ime, naravno u našem centru za kulturu. Evo, za početak, kada je pitanje vaš učešće ovdje, kako ste dobili poziv i kako je sve to izgledalo da se pojavite večeras ovdje u Mionici? Dragiša Sivić je neko ko zaista zaslužuje da ga ispoštujemo i uvažimo zbog njegovog pregalaštva i rada u domenu očuvanja nacionalne tradicije i kulture. I to je praktično pola veka njegovog stvaralaštva, prikupljanja zdravica i drugih naših umotvorina koje on i sabrao u svojim knjigama, a pritom je izuzetan i govornik, besedničar, neko ko je zaista učinio puno za očuvanje srpske tradicije i kulture, a ja inače slikam srpske teme i motive, u šta se mogla uveriti valjevska publika u okviru tri izložbe koje sam imala prošle godine, na obostrano zadovoljstvo i moje i publike. Došla sam nedavno iz Rusije, tamo sam imala također jednu divnu izložbu u Petersburgu. Uskoro će biti u Studentskom gradu u galeriji, pa pozivam sve u septembru da dođu da pogledaju izložbu slika, što je to mesto nekadašnjeg mog studiranja. Konkretno, pomenuli ste Rusiju, kada je pitanje, ajde, poštovanje nekih narodnih običaja i tradicije Srbije u odnosu na ostale države. Šta ste primetili u Rusiji, kako su neke iskustva iz inostranstva, znam da ste i ranije mnogo izlagali u inostranim državama? Pa znate kako, Rusi gledaju u Srbe, verovali ili ne, kao nosioce semena slobode i luče svetlosti, i na nama je veliki istorijski zadatak da oslobodimo svet, makako ovo zvučalo utopijski, ali Srbi su uvek bili svetionici među narodima, tako su i braći Rusima isto jedna luča u tami ovog modernog globalistanskog doba. Niko ne vrednuje tradiciju kao mi i niko nije slobodan kao mi. Eto, u to sam se uverila, pa i neki ruski naučnici koji su nedavno bili ovde u okviru manifestacije Dani Miloša S. Milojevića, koji su se odigrali u rodnom mestu velikog našeg istoričara i diplomate, i rekli su da ovakvu slobodu i ovakav narod nisu nigde videli ni doživali. Zato verujemo u sebe, u svoje sposobnosti i sve ono što možemo ponuditi svetu. Ne odlazimo odavde, ova je obećana zemlja, moramo samo naći načina da uposlimo mlade ljude da nam ne odlaze u beli svet, jer ovde su svi potencijali za život bezmerno veliki. Za kraj, Mionički kraj, koliko vam je poznati, kako vam se sviđa ovde? Divna priroda, brežuljkasti predeli, blago zatalasa neravni, izobilje, radost življenja, dobar narod i sve najbolje. Hvala vam puno. Hvala i vam. Poštovani gledaci, čuli ste Oliveru Lolu Adžić, slikarku, a vi ostanite uz našu današnju emisiju.